Ročište za unapred pripremljeni plan reorganizacije Tigra AD zakazano je za 6. april. Tigar mora da obezbedi budućnost zaposlenih i održivost fabrike, kaže direktor ove kompanije Vladimir Ilić. Prema njegovim rečima poverioci nemaju veće zamerke na UPPR i očekivanja su pozitivna. Posle gotovo jedne decenije u fabrici obuće ponovo počinje proizvodnja lovačkih čizama, najavljuje Ilić. Znači napravit ćemo jednu zdravu kompaniju e, sa izvesnom buduć, budućnošću, naročito gledajući da smo stabilizovali to poslovanje i da smo krenuli sa nekim novim projektima opet i Tigar brenda, bit će nova Tigar čizma lovačka koja već, ja mislim, 7-8 godina nije rađeno ništa po tom pitanju, ovi prethodni modeli su došli do nekog zenita, naša konkurencija je krenula ovde da nas ovaj, malo na, na tržištu Balkana prevazilazi Mi, smo, mi ćemo do kraja godine uzvratiti udarac, tako da i napašćemo i njihova e, tržišta u Evropi. TIGAR brand je sada dostupan na tržištu Turske i Portugalije, a saradnju sa pirotskom fabrikom žele i norvežani, i francuzi, ali i kupci iz Velike Britanije. TIGAR rade stabilno posluje u svim segmentima, a ovakva stabilnost očekuje se do kraja godine. I vidimo stabilnost poslovanja bukvalno do kraja godine, zarada se isplaćuje na vreme, imamo stabilan priliv sirovina, što je u ovo vreme izuzetno ovaj, teško postići, gde mnogo veći od nas imaju probleme u snabdevanju. Mi smo na neki način uspeli da to sve iznivelišemo i da imamo stabilnost, bukvalno kažem, do kraja godine, neke planove za sledeće godine nismo ni pravili, ali raduje me ova činjenica da smo stabilni i da imamo naš udeo i na tržištu Balkana, a sada sve više i na svetskom tržištu ako gledamo našu najveću fabriku, fabriku obuće. Dobre je saradnja sa Akademijom Rebrača i Fondacijom Novak Đoković. S hodnom mogućnostima Tigar sponzoriše sportske događaje. Naša istorija, istorija Tigra je povezana sa istorijom Košarkaškog savjeza Srbije. Dragi gosti su nam i Boža Maljković i Svetislav Pešić, naravno ovde svi ga vidjamo, i svi drugi iz košarkaškog sveta su nekako okrenuti ka nama i mi ka njima tako da se trudimo eto da budemo prisutni i u našoj košarci u Pirotu, u košarkaškom savezu Srbije, ne kao generalni sponzor, ali i svakako da možemo ono što je do nas da da doniramo da pom... I posle četiri kruga socijalnog programa u Tigru ima viška zaposlenih u administraciji. Neminovnost su tehnološki viškovi kaže Ilić, dodajući da do stabilnog poslovanja dovodi i redovno obnavljanje i servisiranje mašina.